Da, mi smo u Sremskim Karlovcima gde danas počinje Brankovo kolo i prolećni Brankovi dani, a nosilac Brankove povelje ove godine, velike povelje, jeste naš književnik Matija Bećković, koji je moj gost. Matija, veliko zadovoljstvo, dobar dan i hvala što ste u našem jutarnjem programu. Hvala vama. Karlovci, Branko Radičević, inspiracija čini se neiscrpna. Šta za vas konkretno znači dobijanje ove povelje? Branko je prvi pesnik za koga sam čuo i prvi pesnik koji je izgledao onako kako sam ja zamišljao pesnike. On je prvi opevao gimnaziju i grad u kome je učio. On je prvi opevao Crnu Goru, opevao Njegoša i jedino što nisam pomislio da bih ja mogao biti prvi dobitnik velike povelje Branko Kola. Ali ima još nešto što možda bolji običaji ne dozvoljavaju da se spomene, ali ja ću za upriliku reći. Ja sam rođen u Senti na dan svetog apostola Mateja. A Branko Radičević je rođen uoči svetog Aleksija, čoveka Božjeg. Kada sam u 12. godini došao u gimnaziju u Slavonski Brod, onda je levo od ulaza u gimnaziju bio njegov bronzani lik. Tako da ja više nisam bio sam, nego sam bio sa ovim čovekom Božjim. Jedino nisam slutio da ću ovo govoriti u Karlovcima na Brankovom kolu. Matija, čućemo vas i danas na otvaranju Brankovog kola. Još jednom čestitamo na ovoj velikoj povelji. Zaista divna nagrada za vas. Hvala lepo što ste govorili za naš jutarnji program. A detaljnije ću razgovarati sa direktorom Brankovog kola. Dobar dan. Dobar dan. Dakle, Brankovo kolo čini se ove godine u malo neuobičajenom duhu, s obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju. Dva događaja ste spojili u jedan. Kako će to izgledati? Veliki starorimski pesnik Ovidije je rekao: bodljikavi trn ponekad rađa nežne ruže. Tako se, evo, jedna nežna ruža rodila danas u Karlovcima, nakon šest meseci dosta žestoke i iracionalne i priče o pandemiji i naših doživljaja svega toga i medijske harange na našu psihu, na našu mentalnu strukturu bića, konačno mi počinjemo da ljudikamo. Mi krećemo da afirmišemo ono što pripada ljudskoj duši, a to je poezija. Poezija je najviši oblik književne pismenosti. Dakle, u Sremskim Karlovcima, čuvenom mestu, epicentru srpske kulture, danas ovde na otvorenom prostoru u Letnjoj bašti svečano otvaramo dve manifestacije, jednu koju smo odgodili u mesecu martu. Uručujemo veliku povelju velikom srpskom pesniku Matiji Bećkoviću za životno delo. To je takođe nagrada koja je trebalo da bude uručena za Brankov rođendan, ali evo sada je uručujemo. Do 14. septembra prijedit ćemo desetak programa koji će biti uglavnom vezani za svečano uručenje naših nagrada. Hvala Bogu, Brankovo kolo ima i nagradu Stražilovo, koju ćemo sutra prepodne uručiti na Stražilovu. Pre toga ćemo biti na Brankovom grobu. Položit ćemo cveće, zapaliti sveću, održati mali program na vrhu Stražilova. Potom kod Brankovog čardaka, kod drugog spomenika koji je napravljen u novije vreme, a napravio ga Jovan Soldatović, uručit ćemo tri nagrade mladim pesnicima. Zatim na samom zatvaranju opet naša čuvena nagrada koja traje 57 godina, pečat Varoši Sremsko-Karlovačke. Dakle, ta nit sa nagradama pokazala se izuzetnom. Zatim promovisat ćemo četiri knjige koje smo objavili za vreme pandemije. To je veliki rezultat. Znači, u vreme neke duhovne čamotinje, u vreme izbacivanja kulture iz šina normalnog života, mi smo radili i objavili četiri knjige. Možda bi trebalo kazati da će ovo sve da se dogodi bez horova, bez ansambala,
bez velikih simpozijuma koje mi organizujemo, čak i bez čuvenog pesničkog šahovskog turnira, jer Branko je voleo da igra šah i mi već 30 godina to organizujemo. Dakle, poezija kao najviši oblik duhovne pismenosti okupit će ove godine u Karlovcima na Stražilovu pesnike raznih generacija, umetnike, dramske, muzičke, u smislu da će solo pevači pevati Brankove pesme. Prema tome, danas iz ovog ovde, ponovit ću epicentra, mi osvajamo kulturni prostor Srbije i to iz prostora matinea, iz ambijenta vremena matinea, što je smatramo dobar uranak i što bi Branko rekao kad sam sinoć ovde bila i Vodice zaitila. Divno. Puno sreće vam želimo do 14. septembra i da kao i svaki godin ovi Brankovi dani budu u jednom, kako ste i vi rekli, onako kako priliči prelepom duhu i da podignemo tu svest kulturno još više i da se malo svi oporavimo od ove pandemije. Hvala lepo još jednom na razgovoru. Dakle, čuli ste, Brankovi dani počinju danas u Sremskim Karlovcima. Do 14. septembra će trajati na dve lokacije i zaista svi ste dobrodošli. Da, Sremski Karlovci, hvala našoj Milani Kadrić.